Na leto 2020. putovao sam u Albaniju avionom za 75 evra, a vratio se kolima preko Kosova. Ovo je Irsa, Nahmi. Yes. Upravo sam je upoznao, baš smo se lepo ispričali. Ona je verena za dečka u Srbiji. Boyfriend's name? Predrag. Predrag. Znači, za Predraga je verena. Tako da idemo u Albaniju i da osprošimo te predrasude. Sleteo sam u Tiranu i bukvalno sam odmah našao ovde kombi i voze. Šta je ovo? Fiat? Eno ga tamo Drač i evo ga moj za Valonu. Krećem za 8 evra, 2 sata se putuje, super cena, super smo se dogovorili, platio u evrima, vratio mi u lekama, lekcima, lekovima, ne znam kako se kaže. Odlična kombinacija, jedva čekam, znači na moru sam za 2 sata. Odložili su mi sad ovaj bus za nekih sat i po vremena, baš mi se ide na more pokud tu što je pretoplo. Tako da sam seo ovaj shuttle bus za Drač, tamo smo za nekih 40 minuta za 4 evra. Super. I odatle ću vidjeti šta ću. Da li ću da ostanem u Draču, da li ću da idem na more, dalje dole, negde gde je lepše, bukvalno freestyle. Evo me u Draču, jednom od najstarijih gradova u Albaniji, definitivno istorijski najbitniji grad, pošto ima neverovatnu poziciju. Ovde su bili i Rim, i Vizantija, i Mlečani, i Turci, i Srbi u jednom trenutku. Mislim, jako dobra pozicija. Kralj Milutin je zauzeo Drač pred sam kraj 13. veka, ali na kratko. Zanimljivo je da car Dušan, iako je osvojio Albaniju, nije zauzeo Drač. Srbi su bili ovde i tokom Prvog Balkanskog rata i generalno ima dosta Srba ovde, a zašto nisu popisani kao Srbi i zašto ne nose srpska imena, o tome ćemo kasnije. Kad je Albanija stekla nezavisnost, Drač je bio čak i glavni grad nekih 7 godina. Pre par sati sam bio u Beogradu, sada palme oko mene i eno ga more. To more nije neko. Ljudi se kupaju neki, ali ne bih vam savjetovao pored prelepog plavog mora na jugu Albanije. A zaista nije skupo da odete barem do Valone, a i put je nov, brzo se stiže. Neki letuju u Golemu, opet kažem ko kako voli, ali to je i dalje Jadran, od Valone pa južnije vas čeka plavo Jonsko more. Ovo što sam vidio za sad od Drača je uglavnom ovako krši Drača, što bi se reklo. Dosta je u izgradnji nešto, ne znam da li renoviraju ili šta. Ameri su koristili ovo kao referencu za Brooklyn Bridge, tako da je u stvari to poteklo iz Drača. Dosta pusto izgleda grad, ima i onako tipa 100.000 stanovnika. Leto je vruće, niko ne izlazi napolje. Okej mi je bio Drač, malo je Solun sa AliExpressa zbog ove tvrđave. By the way, Solun je jedan od njegovih gradova blizanaca. Moram odmah da kažem da su jako fini ljudi, znači na stanici nisu hteli da nas deru nešto, nego odmah bilo kao 4 evra, brate, do Drača, baš je jeftino. On dao mi ovaj vozač gazdu i gazda je rekao kao, e, slušaj, pomeramo za sat i po vremena, bolje ti da uzmeš nešto drugo, pazi, on me savjetuje još carski. I još par ljudi koje god sam pitao ovde po Draču, ovo vidi ovo. Po Draču, svi su jako fini, znaju engleski, tako da za sad utisci super. 90% morskog tereta Albanije stiže u luku Drač, pomenuo sam poziciju, istorijskih ostataka ima puno, ali nisam posetio rimski amfiteatar iz drugog veka, rekli su mi ljudi da nije baš nešto. Inače, tokom 80-ih grad se nakratko zvao Drač Enver Hoxha, lik o kome ću dosta pričati u blogu. Dosta se trude da pričaju engleski, ne znaju baš nešto, ali nabadaju. Ali vidiš im u pogledu onako da su iz fazona, druže, ja italijanski znam. Znači, možemo da pričamo engleski, ne znam, ali eto, pomoći ću ti ako mogu. Svakako sam morao da prođem kroz glavni gradski trg, gde sam prošao i uveče, a na snimku je nešto što nije retka pojava u ovoj državi, a to je mečka. Podatak iz 98. kaže da je 60% automobila u Albaniji bilo marki Mercedes. Ne zna se baš zašto, postoje razne teorije, da su ih krali u Nemačkoj ili prosto smatrali da je to najbolje vozilo za njihove doskorašnje užasne puteve sa rupama. I tu dolazimo do još jednog fun fakta, a to je da je do 91. u Albaniji bilo samo 7000 automobila. U doba komunizma bilo je zabranjeno da imate kola, osim ako niste neki visoki funkcioner ili neki veliki biznismen. Ostali su vozili zaprežna kola, kočije, bicikle, tako da Albanci do skoro nisu imali kvalitetne puteve, a i ovo je rezultiralo time da su jako nemarni i divlji vozači.
Znači, 7 sati je, bukvalno se nisam bavio smeštajem, sad sam ga na Boom našao, evo ovde neka vila. Našao sam ih na Bookingu za 15 i kao, ajde, izguglam ih, nađem ih ovde i kao 19. Dobra je, brate, ne mogu sada da tražim ono 7 uveče. Idem da vidim još malo grada, da jedem sladoled i da spavam. Fino izgleda onako morski trgić. Ja sam uzao smeštaj tipa tamo nekih, ne znam, 300 metara, blizu sam. Ok, cena za jednu noć, pa posle idem na more, šta? Candy bed? Kude si? Kad sam danas prošao tipa oko 3 popodne, baš je bilo prazno, sada vrvi grad. Ima baš dosta ljudi, deca se deru na trgovima. Evo kako izgleda soba. Imam krevet za sebe. Ima tu ogledalo da se ogledam, klima da ladi jer je pakao vruće, stolice da sedim, dobro. Pa imam frižider, treba mi da stavim krušku. Znači lik koji pljuje paradajz turizam i onda ponese krušku u Albaniju. Sad je negde oko 7 ujutru, pola 8, idem da vidim da li ima neki burak kako se nije razgrabio, pošto to mora rano ujutru kao da se dođe. Burek je bio 70 leka, jogurt 50, dan pre toga sam jeo neku srednju picu za 300 leka i kao što vidite, kurs nam je skoro isti, pa nisam morao mnogo da računam. E, pošto za Valonu nemam direktan bus iz Drača, onda sam došao 10 km ovde u Draču i dalje sam kao u Draču, ali 10 km, ipak taksi traži 1000 dinara, uzao sam bus za 60 dinara. Kao i svuda, istražite najjeftinije opcije, naravno da je bus mnogo povoljniji nego taksi. Nisam čak imao ni 60 leka, nego sam imao 55 i onda mi je jedan klinac pozajmio. Klinac ima 15 godina, ispričali smo se, brate, znam njegov ljubavni život. Car mali. I to je relativno sve bilo prosto do sada. Ali sada ovo što se dešava nije prosto. Znači ovde je neka stanica, ovde je još jedna stanica i ljudi, ne zna se tačno gde staje autobus, ne zna se kad dolazi. Znači kao, svi su iz fazona stani ovde i kao doći će. Nisam dočekao taj bus, pričat ću kasnije kako sam došao do Valone, uz malo cenkanja za 20 evra, za sat i 20 minuta. More! Našao sam se sa Gogom Ivanom, njih valjda znate iz vloga koji jedu. Njih valjda znate iz vlogova, ako gledate vlogove, ko su jeftini otputuj. Tamo linkove ću dostavim, nemoj da ne znate to bre. Jer ako ne znate, onda ne dođete u Albaniju, jer ja njih sve kopiram. Šta oni to ja. Ležeći policajac, ležeći kanap. Ovo je polako, je ovamo s kolima, kad imate kola. Vljore, Vlora, Valona je primorski grad i treći najveći u Albaniji. Ima veliku, široku gradsku plažu, ali smo otišli malo južnije, gde su malo izolovanije plaže, koje nemaju pesak nego šljunak, kao i većina južnog dela albanskog primorja. Interesantno je da cela Albanija ima samo 13 ostrva i većina su pusta ili su vojna baza, a od njih 13 samo su dva veća od 1 km². Pogledajte ove zastave na snimku, dosta ima američkih i zastava Evropske unije po Albaniji, ali sam naišao i na srpsku. Bože pravde. Po statistikama, Albanci čine ogromnu većinu stanovništva, Grci su najveća nacionalna manjina, a podaci o Srbima slabije. Definitivno je da nas ima mnogo ovde, ali za vreme kralja Zogua, a naročito vladavinom komunističkog diktatora Enver Hoxhe, Srbi i još neke manjine morale su da se izjašnjavaju kao Albanci i da menjaju i ime i prezime. Ovo je trajalo do 90-ih i danas poalbanjeni Srbi mogu da vrate staro ime ili prezime. Dakle, i dalje ne mogu oba. Jedan vlasnik smeštaja mi je rekao svoje albansko ime, a kada je čuo da sam iz Srbije, rekao je da mu je pravo ime Đorđe. Inače, ono što sam jako hteo da izbegnem je da me pitaju odakle sam. Imao sam iskreno trip kao Srbin u Albaniji, a bukvalno me je svako s kim sam pričao pitao to. I kad kažem da sam iz Srbije, reakcije su bile ili osmeh, ili prosto kao da sam rekao iz Estonije. Nikakav mrki pogled ili slično. Stvarno sam se bezbedno osjećao ovde i svuda su me lepo ugostili. Dok sam pričao sve ovo, videli ste snimke plaže gde smo se kupali. To je negde ovde, malo južnije. I po tradicionalnom računanju, odavde bi trebalo da već kreće Jonsko more. Vidite i po boji da to liči na Grčku.
fontane svuda. To je moda u cijeloj Evropi i na Balkanu, valjda. Evo je Valona. Veliko je mesto. Bukvalno je grad. Ja sam mislio da je to neko kao mestašce. Ne, baš je veliko. Vidi ovaj bulevar kao Novi Sad. Kad smo kod Novog Sada, ovde su i cene kao u Novom Sadu. I u gradovima koje sam obišao, cene su manje više takve. Negde je možda kao u Nišu, negde skuplje, ali uvek niže cene nego beogradske. Nisam stigao da objasnim, dakle nisam sačekao onaj autobus, nego sam uzeo taksi. Taj taksi naravno nema onaj znak taksija, nego je neki lik što vozi ljude. Za 20 evra me odvezao 140 km, što je kao okej cena. I onda sam bukvalno zaspao ovde, našao se sa jeftino putuj, okupali se malo i evo sad razgledamo grad. Balkanski savez ih oslobađa Turaka, a državu dobijaju s pomoć drugih saveznika 1912. baš u Valoni, gde je potpisana deklaracija o nezavisnosti Albanije, pa je Valona postala i prva prestonica. Ovo nije dugo trajalo, već 1914. Italijani opsedaju grad, a prestonica se seli u Drač. I ovde se svašta gradi kao i u Draču, ali ipak Tirana će nam kasnije doći kao šlag na tortu. Naišli smo i na stari grad, obnovljenih fasada, pa deluje kao neki kulise. Svakako lepo za toplu večernju šetnju. Ono što je preko puta mora i duge gradske plaže je promenada i niz kafića, poslastičarnica, restorana. Slagao bih vas ako bih rekao da ima manje od 200 lokala. Zvernec se nalazi i nadomak Valone, blizu istoimenog sela, gde žive albanski pravoslavni cincari. Dobrodošli u Zvernec, Slovenija. Bukvalno kako ima slovenačko ime, Zvernec. Ispred borove šume je manastir Uspenja Bogorodice Marije. Ova pravoslavna crkva je građena u vizantijskom stilu i potiče iz 13. veka, mada ima nekih novih delova iz 19. kao i starih ostataka iz 5. i 6. veka. Do kasnih 60. prilaz za posetioce nije bio moguć, ovo je bio neki vid golog otoka, gde su proterivani neistomišljenici komunističke partije Enver Hoxha. Ovo je jedno od 13 ostrvaca u Albaniji sa ukupnom površinom nešto manje od 10 hektara. Iako je Zvernec ostrvo povezano drvenim mostom, ne nalazi se čak ni u Jadranu, nego u jednoj laguni. Laguna se zove Narta, kao i mesto pored, pa smo svratili i na poslednje kupanje na njihovu plažu. Voda je plitka, ima mi neki vibe, ono, jezera nekog. Nisam baš oduševljen, ali daj što daš, da se okupam bar još jednom pred krajem. Ja sam bio samo na 3 dana, pa nisam prošao one najbolje plaže na jugu, ali moja ekipa jeste, koja je baš na ovom mestu snimala detaljno uputstvo o tome kako doći u Albaniju, cene, putevi, smeštaj, preporuke za plaže, ostavit ću vam link u opisu pa gledajte. Takođe bih pomenuo ozbiljan sajt albanija.rs, gde je jedan naš momak pisao razne korisne informacije, kao i Facebook grupu Letovanje u Albaniji, gde ljudi pišu iskustva. Dosta će vam pomoći ako nameravate da krenete na ovo neotkriveno primorje. Ako idete kolima, treba vam zeleni karton. Gorivo je malo jeftinije, gas je skoro duplo jeftiniji, ali gledajte da svakako točite na Kosovu jer je mnogo povoljnije. Putujemo ka Tirani, ali pre toga nekoliko fun factova o Albaniji. 70% zemlje je planinsko, a najviši vrh je Korab na samoj granici sa Makedonijom. Koliko u Albaniji, toliko Albanaca ima i u dijaspori, smatra se možda i više, a od 90. godina populacija je opala za nekih 12%. Postoji više od 750.000 bunkera u državi, videli smo ih dosta na putu, paranoični Enver Hoxha ih je gradio tokom više decenija, sve do smrti 85. I to u trenutku kada je Albanija bila najsiromašnija zemlja Evrope, on je novac trošio na eventualne nuklearne napade koji se nisu desili.
Tako da izađe i izreguliše saobraćaj. Znači, ako postoji gori grad od Beograda sa parkingom, to je Tirana. 15 ulica rade, sve je labirint, sad smo izgubili sat i po vremena tražići parking. Ne možemo da platimo parking, već je 6 popodne, baš smo se smorili. A evo nam smeštaj na 20 metara džamija. Pogodite ko neće da spava od 5 ujutru. Opet s druge strane, ljudi koji ne znaju engleski žele da pomognu i muče se s nama po 20 minuta da nam objasne kako parking, šta. Fini su i ovde. Za sad su takvi utisci. Odmah smo došli na Skenderbegov trg i zatekli ovu stotku, jer je 2020. bilo tačno 100 godina od kako je Tirana postala prestolnica. Stogodišnjicu iste godine je slavio i Šumarski fakultet u Beogradu. Na više mesta, tako da moram malo da obilazim ove bare. Tu je i statua ovog Srbina, da ne ulazimo u to šta je bio, glavno podigao je prvi put albansku zastavu 1443. pa se ova zastava smatra za jednu od najstarijih na svetu koje su i dalje u upotrebi. Da li ste znali da se u centru Tirane nalazi ogromna pravoslavna crkva? Manja je od hrama Svetog Save, ali svakako je jedna od najvećih pravoslavnih zdanja na Balkanu. Otvorena je 2012. a inauguracija je najkomplikovanija reč, je bila 2014. kada je prisustvovao i naš patrijarh Irinej, još uvek živ i aktuelan tokom moje posete ovom hramu. U Albaniji samo 7% čine pravoslavci, islam je najzastupljeniji sa 60%, katolika je 10%, a neizjašnjenih i ateista je čak oko 25%. To je verovatno zato što je do 92. religija bila zabranjena ovde. Albanija je bila i prva ateistička država na svetu. 67. pogodite ko, Enver Hoxha je proglasio za takvu i dosta je bio radikalan sa celom filozofijom socijalizma, čak je smatrao da ostale države nisu dovoljno komunističke, čak ni Rusi, i zato je verovatno uvek bio slab sa saveznicima, dugo je samo Kina bila jedini prijatelj Albanije. Utisci nakon prvih pola sata, grad je veliki, čist, široki bulevari, sviđa mi se, ima dosta da se hoda doduše, ali stalno vidim nešto što mi je zanimljivo, recimo ovo. Ova piramida je pokušaj muzeja Enver Hoxhi, koji su izgradili njegova ćerka i zet, ali kako narod nije bio ljubitelj ovog državnika, građevina je osuđena na propadanje. Osjeća se da si blizu mora, pogotovo zbog vegetacije, ima palmi koliko hoćeš. I zapravo ima dosta parkova, već sam prošao neka tri baš velika parka. Ispred ove katoličke crkve nalazi se statua Majke Tereze, za malo jedine albanske Nobelovke, ali je Tereza tokom života uzela indijsko državljanstvo, pa Albanija ostaje bez Nobelove nagrade, a takođe nemaju ni jednu olimpijsku medalju. Ili medalju, što bi rekli na televiziji. Ovo je najveća džamija na Balkanu, iako je kamen temeljac postavljen još ranih 90-ih, tek 2015. počinje gradnja uz donaciju Turaka, pa je i sam Erdogan prisustvovao ceremoniji otvaranja. Većina grada je u rekonstrukciji, kao i ova džamija, tako da ne mogu da uđem ni da priđem njoj. Evo i ovde se gradi, ceo grad se gradi, brate. Nakon nekih sat i po vremena provedenih u centru grada Tirane, mogu da kažem da ipak grad nije čist, na nekom je nivou ono Beograda, znači ne baš zavidnom, nego je lepo vreme, brate. Znači, leto je, avgust je, zelenila ima dosta i onda sam stekao utisak da je čist, ali zapravo nije toliko čist. Početak je kraj, kraj je početak. Oh my god, ovo sam ceo život čekao. Pazi sad ovo. Jesus Christ died on the cross to demonstrate the love of God while we were yet sinners. Christ died for us. Jesus was buried. Moram naći odgovor za ovo, zato što je ceo trg u poplavi. Evo, baš je loš snimat, izvinite, ali crkva mi je fotoaparat, ispunio sam sve. Ja sam došao u Albaniju sa pozitivnim predznakom i mislim da je to dosta uticalo na to da stekne neko pozitivno mišljenje o Albaniji. Sigurno vas neću lagati i prećutati ako mi se nešto loše desilo, stvarno imam dobra iskustva. Sigurno neću usiljeno stvarati bratstvo i jedinstvo između dve nacije ako to ne postoji. Nije da smo stvarno kao neka braća, ali zaista
sam se oduševio Albanijom u smislu potpuno je promenila moje predrasude neke koje sam imao, moram da priznam. I fino sam se osjećao ovde. Mislim da to i dalje na nekom političkom nivou i da isto kao kod nas ljudi koji mrze Albance, tako i postoje i ovde tako neki zatucani ljudi. Istorijski nismo imali dobre odnose, ne bih se bavio brojanjem nastradalih. Svakako sam ovo snimio ljudi da odete na jeftino i plavo more u državu koja nam trenutno ne traži ni PCR test. Albanija je skoro duplo jeftinija od Grčke, stvarno treba iskoristiti taj albanski turizam dok je još uvek sarkazam. Moj čukundeda je bio Solunac, njegovog sina su streljali Nemci u logoru, ali ne mrzim ni jednu naciju, ne mogu da generalizujem. Jako je lepo i bitno poznavati istoriju svog naroda, konkretno u ovom slučaju Balkanske ratove, Prvi svetski rat i pitanje Kosova poslednjih nekoliko decenija, ali ovaj vlog se ne bavi istorijom nego putovanjima. Istoriju ostavljam za knjige gde su dosta tačnije informacije nego na internetu, a i u knjigama uvek postoje i dve strane istorije. Evo nas na granici, dva sata već čekamo. Srećom isčeličili su nas Mađari, tako da smo navikli na čekanje na granici. Ali evo, neka prognoza 45 minuta, dosta je to. Inače kažu da je subota zeznuta. Na kraju smo čekali 3 sata i 45 minuta. Nikad duže nisam čekao granicu, ali osim toga na Kosovu nismo imali problema, ni sa graničarima, ni na putu. Čak smo stali u Prizren, odakle ide još jedan vlog, pa se subscribe.